to što se neko maskira u šumara ne znači da smo mi veverice, pa da ćemo da prihvatimo sve i da ili da pobegnemo ili da prihvatimo svaku njihovu podvalu. Dakle, sednica, kao što sam već jednom rekao, traje onako kako ste tražili. Potpisali ste ovde akt kojim ste tražili od predsednika Republike da se raspišu izbori do kraja godine. Posle toga ste se setili da niste tražili da se raspišu, nego da se održe. Izašao je u susret vašem zahtevu i ova sednica mora se završiti u vremenu koje je predviđeno za raspisivanje izbora da bi mogli da se održe 17. decembra, pošto je 24. katolički Božić, a posle toga ide Nova godina i nema više termina, da se izvrši ono što ste tražili. I šta vama tu sad nije jasno? O tome da li je minut pre i posle podne, uveče ili u bilo koje drugo doba dana, ne vredi da trošimo reči, to je valjda jasno, a možda i nije. Sa druge strane, sami ste pravili raspored vaših govornika, pa što vas nisu kolege malo niže stavili na toj listi, možda biste govorili u neko drugo vreme. Dakle, prestanite već jednom da za sopstvene propuste, sopstvene zahteve i sve ostalo što promašite, što ne znate da uradite, što ne umete da organizujete, optužujete nas. I ponovo kažem, ne zato što se toga plašimo, jer iako se šumar pojavi, ne pobegnu sve veverice tog momenta u svoje kućice. Hvala.